Konkurencija me mrzi, a kupci vole, a sad će i jedni drugi još više i to mi se jako sviđa. Pričam danas o kontejnerima koji su za više od trećinu jeftiniji od konkurentskih, IKEA stilu poslovanja, sklapanju i biznisu unutar biznisa, koji bi trebalo da donese još veći profit. Ja sam Sale Stefanović, pravim firmu od 1.000.000 eura uživo, dobrodošli u Sales. U prošloj epizodi me u komentarima Dimitrije Milovanović pitao o marketinškom planu da li će i kada biti epizoda o tome. Neće skoro, kad kažem skoro, sigurno 2 meseca. Iako je to bio plan da bude odmah na početku. Trenutno plasman, suprotno svim mojim očekivanjima, uopšte nije problem, što je divno, to je najbolji problem koji mogu da imam. Problem je brzina sklapanja. Prvobitna ideja je bila da sklapaju moji postojeći radnici kada imaju prazan hod, međutim, potražnja i vaga i kontejnera je tolika da sam angažovao nove ljude da rade samo ovo. I potrebno je još da se specijalizuju, mnogo brže ide onda. Još nije izašla epizoda drugog odlaska u Kinu, ali je važno to što sam tamo video da su ga 2 čoveka sklopila za 2 sata i 40 minuta bez ikakve žurbe. Nama trenutno treba 8, možda i malo više. A potražnja je mnogo veća od jednog kontejnera dnevno, samo sam juče prodao 3. Jako je opasno zaposliti još puno ljudi odjednom, pošto ne znam kako funkcionište tržište kroz celu godinu i da li postoji sezona. A i sa ljudske strane ne bi bilo neodgovorno zaposliti nekog pa ga otpustiti posle par meseci. Razmišljao sam kako to da premostim i u jednom od videa postavio pitanje gledaocima šta misle o ideju radi sam, kao po IKEA principu. Svi komentari sem jednog su bili za, dok je taj što je bio protiv imao veoma validne argumente zašto ne. I hvala mu puno na tome, otklonili smo probleme na koje je ukazao i mislim da će ovo sad funkcionisati kako treba. Napravit ćemo detaljno video uputstvo i dorađivat ćemo ga dok bez ikakvih problema ne budu mogli da ga sklope 2 osobe koje ne znaju apsolutno ništa o tome. Čak bi bilo super da to budu 2 žene. Onda ćemo napraviti projekat unutar projekta, potpuno odvojeno od prodaje kontejnera ću oglasiti proizvod uradi sam po nižoj ceni od sklopljenog. Zarada po komadu će biti manja, ali će broj prodatih komada u jednom danu biti značajno veći. Ono što mi je potrebno od vas kao gledalaca je objektivnost. Molim vas, napišite u komentarima koliki bi popust trebao da bude ako ga kupac sklapa sam i zašto mislite da treba toliko. Pojma nemam da li će ovaj SideQuest uspeti i u kojoj meri. Možda bude radio super, možda ne bude radio uopšte. Ako ne bude radio, vidjet ćete da ništa nije namešteno i skriptovano, a ako bude radio još bolje, brže ću stići do onog prvog milestona od 100.000 eura profita za godinu dana. Ako ste novi i ne znate o čemu pričam, pogledajte epizodu 1. Šta bi kao gledalac trebalo da izvučeš iz ove epizode? Rešavaj uska grla, to je prva stvar, koja imaš ne ono što voliš. Često vidimo ovu grešku kad je neko čekić, sve mu izgleda kao ekser. U mom slučaju, bez obzira što volim prodaju i marketing, to ne samo da nije problem trenutno, nego bi napravilo opštu pometnju u proizvodnji ako dodam još prodaje trenutno. Problem je sklapanje kontejnera. Mogu da poradim na efikasnosti tima, to je ona specijalizacija o kojoj smo pričali, mogu da povećam tim i mogu da outsourcujem. Znači, ova varijanta uradi sam da neko drugi sklapa. Pošto ove opcije ne isključuju jedna drugu, iskoristit ću za sada 2 od 3 pomenute. Druga stvar koju treba da izvučete, mislite outside of the box. To što svi rade na jedan način, u ovom slučaju proizvodnju kontejnera, ne znači da je to jedini način. Ali čak i da ne uspe, ništa se malo rada nisam potrošio, a neizmjerno je veća dobit ako uspe. I treća stvar, šta god da se desi, ostaće mi detaljno video uputstvo za obuku budućih radnika koje je napravljeno otporno na idiote, mada me idioti svaki put iznenade. Šta će tebi ostati pozitivno od tvojih neuspelih pokušaja? To je glavno pitanje. I sad jedan fun fact. U prošloj epizodi sam spomenuo firmu Alebra iz Loznice kao odličan primjer poslovanja, bave se puđevima. Nakon epizode me pozvao vlasnik i kaže tamo sam hteo da ti se javim, mom ocu treba vaga. Ili da se reparira ili nova. Odem kod čoveka u Bosnu, mesto se zove Karakaj odmah preko Drine. Ono je još veća fabrika za puževe, 2 hektara, od čega je 1 pod krovom.
Preko 200 ljudi radi, u sezoni ide i do 600. Pitam kako su počeli, koji su glavni problemi, kakva je konkurencija, da li ima neko kao oni kod nas. Kaže, nema niko u celoj Evropi ni približno tako veliki projekat u toj branši. Ima nešto konkurencije u Turskoj, ali nisu ni blizu. Zašto ih spominjem već drugi put? Pored toga što je firma fenomenalna, često čujem od naših ljudi, neću to da radi, malo je tržište, ne isplati se, šta ćeš manje od puževa i od kamionskih vaga. Moji prijatelji, kad im pokažem vagu, ne znaju uopšte šta je to. Te mikro niše često imaju ogromnu prednost i ne podcenjujte ih. Dule, pusti video snimke iz fabrike puževa ako neko želi da vidi kako to izgleda. Ovo je ono što sam u prošloj epizodi pričao o puževima. Ovo je njihova fabrika samo u Karakaju, duplo veća u Bosni. 120 miliona ovih kućica godišnje očiste i napune nazad za izvoz za Francusku. A ovde je punjenje svega toga. To je napravljeno. Preko 200 zaposlenih imaju u fabrici. Jako impresivno ovo sve izgleda. Ovo je samo mali delić fabrike. Ovo su skuvani puževi. Samo Francuzi Boga vole na Srbiji ne jedu. Mislim da mi u Srbiji ne jedu. A kuvaju se ovde gde svaka ima po 400 kilograma. I onda žene skuvano i očišćeno meso vraćaju nazad u kućice koje posle ide u izvoz. Omora, hladno je ko na južnom polu. I takve tri su ovde u nizu. Hvala vam puno što ste izdvojili vreme i za komentar o visini popusta. Do sledećeg gledanja i epizode u Kini veliki pozdrav svima, sem ovim budalama što su zaratile, jedva sam se kući vratio. Pozdrav!